Somborske muzičke svečanosti 2013. 25. april. Carmina Burana. Opera Srpskog narodnog pozorišta. Ja mislim da je ovoliki hor i orkestar i uopšte ansambl prvi put bio na sceni Narodnog pozorišta u Somboru, a vi njime rukovodite. Kako to može da izgleda? Pa, to izgleda sjajno. Mi smo jako srećni što smo došli u Sombor, pravda vam kažemo, jer malo prilike ima da se ide po Vojvodini. I ne mogu ljudi uvek koji žive u Vojvodini da priušte sebi da sednu u autobus, da dođu u Novi Sad da bi pogledali predstavu, pa da se uveče vrate nazad i tako dalje. To je malo komplikovano i naša je prosto dužnost i uloga da prosto nastupamo širom Vojvodine i širom naše zemlje. S druge strane, Carmina Burana je jedno popularno delo koje zaista malo ko ne poznaje, pogotovo ovaj uvodni i završni stav. I to je prolećno delo. Tu čak jedan ovaj centralni deo Primavere se zove, dakle proleće, govori o tom nekom buđenju prirode, o tome svemu i mislim da je pravo vreme, pravo godišnje doba što smo došli da večeras u Sombor, što smo to baš večeras ovde na festivalu izveli. I ovako i, kako bi rekao, adrenalin još radi malo, znate kako to već ide. Kako je raditi sa ovolikim ansamblom, je li teško skupiti? Postoji li dovoljno ljudi da se ovo stavlja? Postoji dovoljno ljudi. Ovo je inače kompozicija koju mi inače imamo na repertoaru u scenskom vidu. Ona je originalno, nije zamišljena za koncertno izvođenje, već za scensko, ali naravno izvodi se koncertno jednako kao i scenski. Naravno, nije problem izvoditi Carminu Buranu. Carmina Burana je naslov koji su većina ovih izvođača koje ste videli večeras izvodili još od srednje škole i tako dalje. Nekako svi smo, ajde da ne budem patetičan, ali uzrasli uz ovu Carminu Buranu i svi je maltene na pamet znamo i uvek nam je radost da je ponovo izvodimo. Tako da rukovođenje ansamblom je bilo u tom smislu olakšano. Ansambl jeste velik. Problem je tehnički prirode smestiti ga na ovako malu scenu, ali vidite kada postoji dobra volja, kada se ljudi nađu jedni do drugih i kada hoće na kraju krajeva da izvedu to i pokažu nekom drugom, onda prosto ne postoji prepreka koja bi mogla to da spreči. Kakav značaj može da ima ovakav festival u ovakvom gradu koji nije preterano velik za ozbiljnu muziku? Jako je važno i ja pozdravljam zaista, ja sam prvi put sad na festivalu, pozdravljam zaista rukovodstvo i tu inicijativu ko je to smislio da to u Somboru bude. Potrebne su ovakve stvari, daj Bože da ih bude, ne znam, i u Subotici i u, ne znam, Apatinu, razumete me? Jako je bitno ljudima priuštiti tu vrstu muzike, pogotovo u današnje vreme. Znate, sve nas negde boli, mi smo ljudi od krvi i mesa, kako bi rekao, kada kažu ljudi da se, ne znam, klasična muzika izvodi u one pogrebne dane, kad ubiju nekog političara, onda se izvodi klasična muzika. To je negde pogrešno, jer u klasičnoj muzici ima dosta važnih stvari, dosta savremenih, jer prosto ti ljudi koji su tu muziku pisali, oni su živjeli u narodu, živjeli svakodnevnim životom i ta muzika iz toga proizilazi. Iz toga sledi da je potrebno svake godine hrabriti i podržavati inicijative da se ovakvi festivali kao što je Somus i dalje održavaju. Ja to apsolutno podržavam i u budući. Solista u Carmini Burani u jednoj ogromnoj produkciji, dosta nesvakidašnjoj za naše prilike, pogotovo u ovo vreme. Kako je učestvovati u takvom jednom velikom ansamblu? To je velika čast i fantastično je da imamo prilike uopšte da radimo tako velike projekte. Nažalost, ovde nismo imali uslova da izvedemo onako kako mi to izvodimo u Novom Sadu. Mi izvodimo scenski u Novom Sadu, imamo pritom i balet, imamo hor na sceni, solisti isto imaju neku radnju i koreografiju.
nažalost, da kažem, nismo uspeli to da izvedemo, ali smo došli eto koncertno to da pokažemo i da vidimo kako će vaša publika to da prihvati. Carmina je vrlo popularno delo i ona se vrlo često izvodi, ima je i dosta na televiziji, veliki ansambli to izvode. Ja mislim da smo mi uspeli to da, da predstavimo na dobar način. Nažalost, nema puno prostora u kojima može tako veliko scensko delo da se izvodi. Imamo Sava centar, imamo par mesta, ali evo, mi smo u početku 10. maja idemo u Rumu, tamo postoji Dom kulture, mislim, u kojoj može da se izvede i ono može uvek, recimo, na otvoreno da se izvede, ali to je isto ogroman projekat, veliki broj učesnika, tako da treba dobro da se ozvuči. Postoje neki prostori, ali ne previše za izvođenje. Pretposlednje večeri somborskih muzičkih svečanosti na ovoj sceni nastupit će hor Viva Vox iz Beograda, koji je Srbiju predstavio u samim Ujedinjenim nacijama u Njujorku. Ono što će zatvoriti somborske muzičke svečanosti jeste koncert proslavljenog pijaniste Aleksandra Mađara.